Bratine moje, odmah na samom početku želim da vam postavim jedno pitanje, a to pitanje glasi: šta dobijamo od 7 slebova u Minecraftu? Ukoliko znate tačan odgovor, dole u komentarima napišite i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar. A sad lajkujte video, idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova, seljaka? I evo kaže jedan lajk, kaže jedan lajk, života mi, ja ga čuo. Znači lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce, a danas šta radimo? Pa vidite po naslovu klipa, doduše ne znam kako ću staviti naslov klipa, ukratko znači na svaki 30 sekundi se pretvorim u nekog moba u Minecraftu. Ovo će da bude jako jako zanimljivo i šta sad treba, pa ništa, treba da kliknem ovdje u chatu na ovo start i postao sam, da vidimo šta sam postao. Iron Golem, bravo. Znači odmah na početku sam postao Iron Golem. I čekaj, vidio sam ovdje još jednog Iron Golema. Želio bih da testiram, znači da vidimo ko je jači. I evo ga, tu je. Jeste spremni, braćo moja? Bam! Ne seri, ček. Ljudi, imam isti efekti kao što i Iron Golem ima. Međutim, ovaj mene ne udara. Sva sreća pa me ne udara, to je to, ubio sam ga. Bukvalno trebalo mi je možda 3-4 hita da, kako bi ga ubio, što je prebrutalna stvar. I dobio sam već 5 Irona, što je dobro. Sad sam pčela. I mogu da letim, buraz. Ljudi, pogledajte ovo, bratine moje. Pa halo, ako ovo nije prebrutalno, ja onda ne znam šta je. Znači ovo definitivno zaslužuje like. I još nešto da vam kažem, otiste i pogledajte prošli video, to jeste posljednji video što sam izbacio GTA 5-cu. Video je prebrutalan na nešto i niste bog zna gdje da ga pogledali, tako da otiste i pogledajte taj video, imate dole prvi u deskripciji. A braćo moja, vidite me sad šta sam, sad sam kokoška. Pa halo, imalo ovdje kakav čest. Znači tražim po ovim kućama neke čestove, ovo ono kako bi našao sebi što bolje stvar, razumiješ, evo ga. Opa, može, a što ne bi moglo, hoću već se pretvoriti u nešto drugo, da vidimo, sad bi trebao, znači svake sekunde, evo ga, opet Iron Golem, halo, pa nemoj mi ovo, bože, radba, pa daj mi bila nešto što nisam bio, čovječe, gledajte ovo, znači laganice, ovo rušim, znači kao Iron Golem, to je to, šta bi sad mogu da napravim, možda da probam da napravim sebi kao neku kuću, vidi ovog problema, dobro je, mogu, mislio sam da ne mogu da dođem do ovog drveća, ali ipak sam mogu. Prvo što želim sebi da napravim jeste jedan pikeks, znači što da ne. Joj, pa ja nemam uopšte nikako srca, buraz. Ja trebam i hrane da uzmem, pa logično, nemoj, ne, da u bog da ja umrim, mogla, što sam sad? Opet sam postao pčela. Pa halo, pa Roki, pa ja ne mogu, ja pa nije u redu, znači da postavim nešto što sam već bio, daj mi nešto bolo novo, uglavnom znači mogu da postanim svaki mob, to je jedino što znam, a ovo ostalo ništa drugo ne znam, znači ja sam već 2 puta postao pčela i 2 puta sam postao Iron Golem, ajde, molim te, gledaj sad kokoška ponovo kad postanim, pa to će da bude brutalno, hoće ozbiljno ti kažem, ajmo ovako, znači uzao sam dovoljno sebi ovdje hrane, kako mogu da napravim i da vidimo, delfin! Ne, trebam vodi, znači, jao, ne, umrijeću, kao što vidite, gubim vodu. Dobro je, brz sam, bratine moje, pogledajte ovo, bukvalno Šonadin, hashtag Šonadin Delfin dole u komentarima, lagano, brate moj, sad, da li mogu da izađem, znači, imam bukvalno mehurić, ovo je neki kontraefekat, i jao, ljudi, postao sam ono govno iz Nedera, kako se zove, bola, mozak mi zablokirao. Ljudi, pogledajte me koliki sam. I mogu da letim, što je najvažnije. Ajde, sad ću ovako da letim malo iznad vode, da vidimo šta će da se desi. Znači, ukoliko se tipa pretvorim sad u kravu, znam sad postavim krava ozbiljno. Znači, to bilo fascinantno, a ja otprilike ovdje stojim iznad kopna. Kako bi umro, znači složio bi se, umro, ne bi od mene ostalo ništa. Ja mislim jedino da bi preživio ukoliko bi postao kokoška, jer kokoška ne može da dobije full damage. To je ono koliko ja znam, ajde da vidimo. Ajde, bila, jel prošlo 30 sekundi, buraz, evo ja ću ovako ovdje nekako otprilike na ivici da budem. Dobro, znači da vidimo ukoliko se pretvorim u nešto što ne može da leti, da odmah mogu dole u vodu da upadnem, razumijem. Znači lagano, burazmo, ljudi, šta da vam kažem, pišite dole u komentarima da li možda želite da upalim u skorije vrijeme neki live gdje ćemo zajedno da igramo ovaj mod. Ne, pauk sam postao, dobro, znači lagano, da vidimo da li ja sad kao pauk mogu da se penjem. Mogu. Dobro, buraz moj, ali izgleda ne mogu više od ovog zato što su tu merdevne, nije merdevne što ne, nego stepence, konju jedan. Ja, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, ima li tu kakav čest? Evo ga, evo hrani, evo svega, pa to Roki, ovo je meni trebalo. Iskreno, ljudi, ovom se sviđa, znači ne znaš ti sve šta možeš da postaneš ovdje, buraz, ali ima problem, ja u kuću, na primjer, sad ne mogu da uđem, znači evo iz kojeg razloga. Jao, pa sad sam panda, pa ja sad sam panda, nisam bio međed nijednom. Da vidimo, mogu kao panda da uđem na ova dupla vrata, mogu.
ali bukvalno u knap ulazim. Znači u knap ulazim, e sad šta mogu sad da napravim? Znači kakvu kuću bi Šonadin brat mogu da napravi? Da li da napravi neku manjih dimenzija ili neku većih dimenzija? Jer ovako kad se pretvorim ko Panda ili Iron Golem, znači ne mogu ja buraz moj da živim u ovoj lipasnoj kućici. Meni treba, razumiješ, nešto kao na primjer ovo ovamo. Ma ne seri, vid sad sam mačka postao. Da li to znači da ja imam 9 života? Da vidimo, da se uvjerimo u to. Čekaj, hoću da dobijem prvo neki full damage. Znači, da li je to uopšte moguće dok si mačka da dobiješ full damage? Ja mislim da je moguće. Bam! Nije moguće, vidjeli ste sami odakle sam skočio i nisam dobio nikakav full damage. Čekaj, ba možda je zabagovalo, aj ponovo. Sad sam opet panda, da vidimo da li ću kao panda da dobijem full damage. Hoću, dobro, lagano. Ovdje usput možemo da vidimo i koliko koji mob ima srca u Minecraftu, što je odlična stvar. E, buraz moj, ajde da napravim sebi ovako neki pickaxe. Ne mogu da napravim pickaxe. Zašto? Zato što mi fali drveta, buraz. Ja dok uzimam drvo, braćo moja, postao sam izgleda kokoška. Znači, pogledajte ovo, bratine moja. Ajde da probamo da skočimo kao kokoška, da dobijemo full damage. Ja opet kažem, koliko znam, ne možemo da dobijemo full damage kao kokoška, jer kao imamo ovo sporo padanje, razumiješ. Ali zato imam samo 2 srca, buraz moj. Znači, samo 2 srca imam. Ajmo sad da napravimo ovo čudo konačno. Znači, red bi bio bam. Šta sam sad postao? Ponovo sam pauk postao, dobro. Dobro, lagano, gdje mogu kuću početi prav? Šta vi mislite? Možda evo ovdje. Znači, bukvalno možda da uzmem samo drvo okolo ovdje i da kao zagradim. I to je to. I onda mi ovo lišće dođe kao krov i beton, burazeru. Pa gdje ćeš dalje i kućeš bolje? Razumiješ me, brate moj? Lagano, ljudi, jeste lajkovali video? Pa niste, pa šta čekate, legende moje? Lajkujte video, ja sam ponovo postao Iron Golem. Ono što je najbitnije jeste da ja nisam postao zombi. A zašto kažem zombi? Iz razloga tog što je trenutno napolju dan i ukoliko, razumiješ, ja postao zombi, jednostavno mogu da se zapalim i to ne bi automatski bilo to više. Znači, mogu da umrem sad pa sad, što je realno gledajući, znači, dok je ovako, odlično je, razumiješ. Ajde da napravimo, što sam sad, pčela sam postao lagano, opet, znači lagano, idemo dalje, znači gledajte ovo, tu ćemo neke prozore da napravimo, ovdje ću ovako neka vratanca da stavim, evo ovdje sam se malo zeznuo, ali bože moj, ja se iskreno nadam da će meni ovo moći da bude drveta, znači da ja okružim ovdje, eto, zeznu me ovo pretvaranje, i evo, zombi sam, ali da, gorim, sreća, imam ovdje vode u sebe. To je dobro, jeste vidjeli ovo, ljudi moji? Znači, bukvalno da nisam imao vodu, umro bi, burazeru. Što ne bi bilo dobro nikako, ali čekaj, ba, zar nije noć? Stan da probamo ponovo. Ajde ovako. Evo, izgleda, sad ne gorim nikako. Ma to, Roki, ma to, prijatelju moj, evo, pokupio sam ovu vodu odavde, aj sad da srušimo ovo čudo. Znači, ajde, moram da požurim, odlično, ajmo dalje, joj, gledajte ovo, ova kućica, pa vi ovakvu kućicu nikad ranije niste vidjeli 100%. To je to, ocijenite obavezno dole u komentarima od 1 do 10, fali mi još, na primjer, šta je sad, i ja bio sam postao konj, nisam niskonto. Znači, bio sam postao konj, braćo moja, a nisam niskonto da sam postao, pa kako je to moguće? Nema veze, ali evo ima problem, Iron Golem sam ponovo i ne mogu da uđem u kuću. Zašto je to tako, brate moj? Zašto ja nisam napravio neku malo veću kuću? Nema problema, ajde da ja pokušam da uđem možda u ovu kuću. Ne mogu, čekaj da srušim prozore, to jest ovdje iznad blokove, iznad vrata, ali kontam ja dok ja ovu srušim, ja ću postati nešto treće. Da, upravo kao što sam i rekao, i postao sam svinja. Znači, ajmo da vidimo da li ima tu krevet. Ovdje kreveta nema. Halo, ima li gdje kreveta ovdje, buraz? Mora biti u ovoj ovdje kući 100%. I jao ljudi, ne mogu da uđemo ovdje, ne mogu da uđemo od ovih vrata, pa buraz, jel mene neko se za čovječe, kako ne mogu, pa nisam ja toliki baš da ne mogu ući u vrat. Bježi ovaj mi ovdje, moj brat smije, ajmo, let's spavat. Znači, svinja spava nekako na opačke, ali bože moj, šta je tu je, šta sam sad postao, ponovo sam mačka postao, odlično, dobro, burazer, daj da jedem, vraću se ja ovamo i uzijeću ovaj krevet, znači lagano, uzijeću ovaj tepih, što da ne, da čisto reda radi, mogu malo da ukrasimo u svoju kuću ovamo, ja jes mi i kuća, ne daj ti bože nikom, ali šta da se radi, brate moj, znači šta je tu je, bitno je da je funkcionalna koliko toliko, barem dok sam jedan od ovih manjih mobova, onog momenta kad postanem neki veći mob, to je već problem. Znači ovako, krevet sam tu postavio, evo i tepih ću ovdje ovako da postavim i da, dobro je, mogu da uđem u kuću, okej.
Ok, sad što vam fali, fali mi vrata, ali iskreno, ne pravim se, doduše ima vrata ovdje. Znači ima vrata ovdje, ali onda ima problem, kad sam ovako svinja ne mogu ući u kuću nikako. Međutim, ako postanem pčela, onda ću moći da uđem u kuću i kroz prozor, burazor moj. Evo me, kriper sam, daj da udarim seljaka. Ne mogu udar seljaka, vidiš to treperim, ko da ću da eksplodiram svake sekunde. Pogledajte ovo, ljudi moji, halo! Šta ti je, smir se, nemoj ni slučajno, možda je da ja pobjegnim od ovih drugih mobova, kako ne bi slučajno eksplodirao. Mislim da mi je to najsigurnije opala, evo ga, ponovo sam svinja, postuzit ću ovaj crafting table, da mogu postaviti tamo u kući, da to bude sve kako treba. I onda šta mi ostaje, ostaje mi samo da postavim, to jeste da stavim ovdje neke prozore, razumiješ, se sad ima problem, znači ja ne mogu nikako ovdje da uđem, ali bože moj, znači evo, i jao, pa ne tu još one konju jedan. Morao sam da srušim ovo čudo i postao sam. Jest, znači pogledajte ovo, bratine moje, halo, bukvalno, znači ovo je fenomenalno. Ajde sada probam nekako da ovdje postavim, op, ne mogu, ajde ovako, vidi životat, evo ga, uspio sam nekako da postavim ovaj crafting table. E sad treba mi malo fensa, iz razloga tog što kako mogu prozore da napravim. Jer ne da se meni, da vam budem iskren, da ja sad uzmem pijesak, da pečem pijesak vamo tamo, lakše mi je ovako, burazor, ne, zombi sam ponovo, aj. Aj, dobro je, smir se što nadne. Smir se, ja mislim da sam ovdje siguran. Ajde da uđem unutra, opa, nisam siguran, ljudi. Ne mogu da uđem sad od tepika, dobro, nema veze. Dobro je, sve u redu, što nadne, brate moj, čekaj sad. Uzet ćemo ovako, postavim fence i prozor su na mjestu. Moram da jedim kako bi se regenerio, jer samo imam 2,5 srca. A, šta sam sad? Enderman, ljudi! Halo, jel sad imam opciju da se mogu da teleportujem možda? Desni klik, ili možda, šta ja znam, F da pritišćem. Ništa, mislio sam da imam neki efekat, ono, kao za teleportaciju, to bilo odlično. Opet sam pauk, e, sad kao pauk mogu da ovdje se popnem u svoju kuću. Znači, moja kuća je funkcionalna što se pauka tiče, što je dobro. Da vidimo da li mogu da uđem ovdje. Ne mogu opet, znači ne mogu, morao bi ova vrata da srušim kako bi ušao, ali nema veze, ljudi moji, šta da vam kažem, vidite i sami, znači obavezno ocijente, razumiješ, ovaj data pack dole od 1 do 10. A ja, evo, ponovo sam creeper i mogao bi ovdje sad da stanem i da odjavim ovaj video. Iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!